Brane Svetinje! Brane Svetinje! Brane Svetinje! Priči čarni! Brane Svetinje! Brane Svetinje! Brane Svetinje! Ništa drža je dolje neće. Koga? Koga? Šta je bilo? Ranka! Zovite načelnik! Nema više debesa, milo lopove, milo lopove. Nek se čuje do nebesa, nema više debesa, milo lopove, milo lopove. Nećeš više, Mačariću, kak ti Srbe Barišiću. Tako je, to nemojte ljudi sad polako, polako, poslije ćemo slika svi. On je brani zastavu, ne bude pustiti. Istina. Policija, braća mila, ne slušajte više mila, milo lopove, milo lopove. Policija, braća mila, ne slušajte. Milo lopove, milo lopove. Thank you.
Čuvaj si ti. E, što sad se djeti? Ti brat. Digni je malo, Luka! Luka! Brat, stani! Nemoj klipa, mi se bijela boja! Svetinja se branit mora, milo lopove, milo lopove. Prođi ti preko puta njih. Tamo si još pivu. Šalim se. Ima. Samo čekam. Samo čekam da pega. Snima. A puto smo mi. Snima, da smo digli sad zlazno. Ljudi. Mislim da bi bilo pametno svima da na vam ovdje mjesto iskažete. I da što više nekrićana se okupi. Ovo je katastrofa. Ovo je katastrofa. Ćao. Nemojte da sjedite kući. Nikšićani. Svi oni koji budu glasali za stranke koje su digle ruku u parlamentu i izglasali ovo bezakonje, na sebe i na svoje porodice prenose prokletstvo Svetog Vasilija. To moram da kažem kao sveštenik, da ispovjedim i sačuvam vaše duše. A vi, koji ste došli ovdje po službenoj dužnosti, da znate, zemaljsko je za malena carstvo, a nebesko uvijek i do vijeka. I u ponedeljak doći ćete vi da sa nama zajedno se molite Bogu. Proći će i ovih 7 dana, braćo. Zato idite, vratite se svojim komandirima i recite da slobodni narod Boke Kotorske ne boji se više nikoga osim Hrista Vaskrsloga. Hristos Voskrese! Hristos Voskrese! Ne damo svetinje! Ne damo svetinje! Yes. Evo ovi koji su se probili, a stiže i plovna jedinica da im kaže da ne mogu. Bog vas blagoslovio. Bog vas blagoslovio i hvala vam, braćo. Hvala vam na hrabrost. Stanite ovdje, ne smije vam niko ništa dok ste ovdje. I ovu braću našu na čamcu neka Gospod blagoslovi. Slobodno more Boke Kotorske, slobodno more Crne Gore, ne dozvoljava da ga vežu lancima. Slobodno more i narod Boke i Crne Gore ne dozvoljavaju da budu vezani lancima. Ovo je simbol slobode sa kojeg se javljamo. Evo prošla je jedna barka od 1000 onih koji su krenuli, koji su zaustavljeni od policije i vojske, koji rade po naređenju jednoga čovjeka, jednoga koji će vrlo brzo otići u istoriju, a vi, braćo, koji ste se probili, ulazite u časnu istoriju slobodne Boke Kotorske. Da, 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 da
svetinje, ne damo, svetinje, ne damo, svetinje, ne damo, svetinje. I još jednom, vas sve pozivam da litiju u nedelju sledeću napravimo olovkom i da pošaljemo u istoriju, a istorija neka sudi i Bog onoga koji je poslao ovaj narod, koji je na ovim čamcima uniformama, da na malu barku od 6 konja snage motora i od 10 vitezova na njoj pošalje cijelu plovnu jedinicu Ministarstva unutrašnjih poslova. Ne damo svetinje, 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 ne damo. Džabe ste trošili gorivo, litija je uspjela. Bog vas blagoslovio, braće i sestre. Uspjela je litija, osveštali smo slobodno more Boke i Crne Gore. Džabe ste trošili dnevnice, policajaca i gorivo. Uzalud! Molim vas da ne pominjemo nikoga ovdje danas. Ovdje ne pjevamo nikom osim Hristu. Zato neka Gospod blagoslovi i našu braću uniformama. Nek se vrate svojim kućama i kažu svojim porodicama da nisu obrukali uniformu i zastavu koju nose, nego da su časno postupili i pustili slobodni narod Boke da svojim slobodnim morem ide. Pozivam još jednom sve i hoću da poručim odavde sa ovoga mjesta. Ovo nije politika. Mi se ne bavimo politikom.